E sad, gospodine Mio, znači, evo nas da. U desnoj, ova desna strana koja je nedavno prokopana. Tako je. Da. Ovo što se vidi, znači ova konstrukcija, ovo se zove primarna tunelska obloga, na njoj se vide remenate, vide se ta tehnologija koja je primenjivana za izradu tunela. Imali smo ovde malo specifične geološke uslove, ali ovaj dobrom organizacijom tunel i ova tunelska cev je probijena i završavaju se tamo radovi još druge faze probijanja te tunelske cevi, u završnoj su fazi i onda ćemo završetkom sekundarne obloge na levoj tunelskoj cevi krenuti sa izradom sekundarne obloge i na desnoj tunelskoj cevi i ovde smo zadovoljni sa progresom radova. 15. oktobra je probijena. 17. oktobra je probijena. Subota, ja mislim da je da probijena je i ta tunelska cevi. Ali je ostalo još da se... Pa ostalo je sa ti završni fazi oko sklanjanja još nekog materijala, ali znači vidi se svetlo na kraju tunela. Tamo smo rekli u kom sam procentu, koliko je ovde do cilja? Pa ovde se može govoriti o oko 50% završenosti tih grubih radova. Šta preostaje ovde da se radi? Znači kompletna sekundarna obloga, hidroizolacija, drenaže, kolovoz, instalacije i tako dalje. Ima još dosta posla. Isti broj radnika radi ovde ili je tamo... Tehnološki su, različite su tehnološke celine, tako da nema preklapanja radnika, jedna brigada radi ovde, druga radi tamo, tako da promenjuje broj radnika od 20 do 40 zavisnosti od tehnologije. Svako radi u svom delu? Svako svoj deo radi, jeste. Admirači, betonerci. Da. To ovo što se vidi pola... To znači da ova polovina treba da se očisti sam. To je samo čišćenje. Za vas probijanje znači kad vidite svetlo na drugoj strani. Jer tako. Ispitivanje, tako. Šta je ovo? Ovo je. Znači na svim izvođenjima radova imamo tekuće kontrolne laboratorije. Ovo je jedna od metoda ispitivanja. Ispituje se stepen prijanjanja ankera, tako da paralelno sa svim radovima koje izvodimo, prate nas i laboratorije i da bi nešto bilo plaćeno mora imati potvrdu kvaliteta i svoju mernu jedinicu, znači svoju količinu. Konkretno i kad se radi trasa, prosek je po kilometru trase autoputa, ima sigurno oko 800 različitih opita koji se vrše da bi se potvrdio kvalitet. U prevodu za nas obične smrtnike, ovo je provera sigurnosti i bezbednosti. Tako, provera izvedenih radova i ugrađenog materijala. Vam ti sledeći rad. Hvala. Samo polako. Čekaj, morate se čekati, 10 minuta se čeka sad. Za koje vreme očekujete da ovo bude skroz otvoreno? Ovo je pitanje 2-3 dana samo. Tako da tamo samo da se oslobodi izlaz za transport materijala, tako da je to nije na kritičnom putu da nam smeta sada. A kako su ovo znaci? Šta? To su njihove neke? To su različite belege, uglavnom za geometarske snimanje i tako dalje. Znači, izgradnja tunela prati njegovo praćenje konvergencije i tako dalje. Da. Admirači svoji, betoneri svoji, geomehaničari svoji. E sad kopaju s one strane ili... Da, zbog transporta. Od tuda ide mašina koja kopa? Zavisi, ovde je jutro skopano i sa ove strane. Ali to je pod kontrolom nadzora. Ne, trenutno sad rade s one strane. Sada se betonira tamo onaj izlazni deo, tako da ne vjerujem zbog pumpe da li može da se izađe tamo, znači samo transport s ove strane da se tamo vodi na ovaj deo trase. Odakle ova voda? Znate šta, tunel je golo suv, znači ovo je voda iz tehnološkog procesa betonskih radova. Da, tako da takva je stenska masa da nema ovde podzemnih voda. Je sarlak bio težak po sastavu stena za rad?
Imao je heterogonu strukturu i nekoliko tipova je te nove austrijske metode primenjivano kad se gradio tunel. Tako da smo naišli na neku pećinu kad smo radili tako dalje. Tako da je rad pod zemljom je karakterističan uvijek i ne zna se na što će se Koje su to stene? Mešovito, znači od krešnjaka do vidi se ovdje neki peščani kad je tako. Znači ovo je probijeno 17. kako ste rekli opravda. Pre desetak dana.